Nakon onog incidenta sad što je bio ovde fight sa ovim likovima, odlučio sam da idem malo na piće, jer ipak možda ima nekog u taverni da se angažuje, zar znate, nije lako u piratskom životu. Treba da posade, svaki dan gubim, jer se svaki dan i borim. Tako da ono, evo je taverna, idem da malo popijem, treba mi. Da vidimo šta danas, ko ima da se angažuje. Dobro, stani, druže. Jer ima neko se angažuje za pirate. Pričaj, što im mi kažeš? Aha, dobro. Uradit ću to. I onako sad treba da idem da obavim još neku stvar. Dobro, to je nebitno. Drugari, danas je jedan od najgorih dana. Pozdrav svim ljudi, ja sam Čajx i danas je jedan od najgorih trenutaka u našim piratskim životima trenutno sada. Saznao sam na ulici da postoji jedan brod koji pljačka i krade stvari, dobro, to je nebitno sada, ali mi smo došli ovde iz razloga, samo iz jednog razloga, da ga uništimo i da ga opljačkamo. Jer sam iz tog razloga došao koji se zove La Dama Negra. Legendarni brod koji nalazi u ovim morima Pluta. Plovi, izvinjam se. I mi moramo, naša je obaveza da ga nađemo. Krećemo na to. Dosta sedanja. E sada, kako je rekao taj tip, koga sam pitao na ulici, koji su koordinati? On je rekao da je koordinati 289 tačka nešto. Znači, ovo je 200 i nešto. On je rekao da je to negde 289. Meni sad to, šta je ovo? 289, 67, drugari, to je to. Danas nam je taj trenutak kada ćemo svi časno poginuti. Tako da, šta da vam kažem, krećemo na to. On je, koliko je on udaljen od nas, nekih 3000 metara. On je nekih 3000 metara udaljen od nas, krećemo. To su tri trenuci. U stvari, drugari, sada mi stižemo do tog legendarnog šipa. Eno ga. Drugari, to je to. Da mi sad je li to taj Lama Negra? La Dama Negra. Drugari, idemo u sigurnu smrt. Inače, šta je ovo? Okej, što ovo neka cena, ja ovo ne mogu da prekinem, samo da se zna. Okej, šta je? Šta se ovde dešava? Ao, drugari. Ao, drugari. Stanite. Stanite, drugari. Mora da... U drugari, šta je ovo? Drugari, sad ćemo se zakucamo u njega, jer on verovatno je problematičan. Baca mortale. Ao, drugari. Brate, ovo je čeličan. Ovo je čeličan, drugari. Ovo je čeličan. Joj. Ali kabina mu nije čelična. To je to. U kabinu, drugari, to. Ajmo sad. Okej, on će verovatno se okrene, ali mi nećemo to da dopustimo. Au, drugari. Šta bi ovo? Mamicu mu. Čekajte, drugari, uspori, ona si je. Mora da mu... Drži ovo. Ne smije da nas pogodi. Drugari, dobro, on slabo to radi. Tako da svejedno mi je. Moram ovo da ga gađam. Drugari, iskapirao sam. Kabina mu je slaba tačka. Znači ja zovem to kabina, zadnji deo broda mu je slaba tačka, tako da moramo tamo da idemo. Inače, ovi mortali jako dosta skidaju, tako da... Fuck. Trenutak, šta je ovo ušao u igricu? Okej, kapetan Čajk će da te uništi. To mi je taj trenutak ušao. Okej. Drugari, moramo samo da budemo jako oprezni. Sad ćemo ući u mortal, nažalost. Ali naš brod verovatno to može da izdrži. Da možemo da izdržimo. Bravo, to. To. Idemo dalje. Drugari, za sad je dobro. Stiže i tornado, ne znam... Ne znam kako, ali za sad je dobro. Za sad je situacija dobra. Poprilično smo ga otkinuli, ali i on je nas dobro otkinuo. Samo što će mene sad tornado verovatno da ubije. Au, buraz. Drži se, drži se. Dobro, to je možda i dobro. Jer nas je tornado spasao ovih njegovih...
projektila što izbacuje, bukvalno ako tako možemo da kažemo. Moramo brzo, on će se zaokrene. Našao sam taktiku, znači samo ga udaram od zadnjeg dela. Dobro, on će sad da se zezne, jer je stao bukvalno. Ali mi nismo stali. Bukvalno se zapalio, drugari. Znači, zapalio se bukvalno. Moram sada da uspem. Ljudi na ulici će misliti da sam najbolji kapetan. U stvari, ja nemam pojma, drugari, šta radim, iskreno da vam kažem. Samo brzo. Izvinjam se ako puca nešto, to je moj glas. Ali kažem samo... Ljudi na ulici imaju da misle da nisam normalan. Drugari, ljudi na ulici imaju da misle da nisam normalan. Idemo sad. Ceo svet ima da zna ko je kapetan čovjek da bude uradio. Bam! Drugari, na low je. Bam! To je najbitnije. Smo ga uništili? Drugari! Uništili smo ga! Yes! Drugari, uništili smo legendarni brod. Ne mogu da verujem. Gdje moj loot? 20.000 rubina, drugari. A sada je vreme da nazdravimo. Da nekako vidjet ćete šta ćemo da uradimo. Da nazdravimo čisto, ono, znate. Uradio sam to. Tako da ćemo da nazdravimo. Živa kapetan Čeks. Šta se dešava sad? Ok, ništa. To bi bilo to, drugari, od ove epizode. Znači, u ovoj epizodi smo uništili legendarni brod. Znači, da, eto, uništio sam legendarni brod, jer mnogo vas je tražilo Assassin's Creed, ali misija će izaći preko sutra, a sutra ide face reveal. Znači, sutra ide face reveal, sutra očekujte to. A preko sutra nastavljamo sa misijama iz Assassina. Ja se izvinjam ako je nešto bilo u ovom klipu malo čudno, tako da... Nije baš čudno, ali kažem, ono, ima čudnih stvari. Uspjeli smo da uništimo legendarni brod, što mi je bio i cilj ove epizode danas. Verovatno je ovo zadnja epizoda Kapetana Čajksa, ili će biti još sve ako vi budete to želeli. Napišite mi u komentarima da li želite još ovih serijala Kapetana Čajksa. I da, mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!